pre svega uspešno osmišljenom projektu, a sada vidim i odličnoj organizaciji ovog stručnog skupa. Želim vam ugodan boravak u Pirotu i uspešan rad. Mi ćemo kao grad naravno se truditi i nadalje da ozbiljno podržavamo knjigu i želimo uopšte kulturu. Nadamo se da će i ovaj prostor u kojem ste sada izgledati u budućnosti mnogo bolje. Trudit ćemo se da ovo postane zaista jedan hram knjige i uopšte kulture, jer ćemo po preuzimanju Kluba Vojske se potruditi da ga svojski sredimo i da u čitavom ovom prostoru bude biblioteka najzad organizovana na pravi način i u jednom prostoru. To će, nadam se, inspirisati i Ministarstvo kulture da nam i nadalje pomaže, da prepoznaje ovako dobre projekte i da opredeljuje sredstva za naše aktivnosti. Mi smo bili na čelu sa ljudima koji vode biblioteku i svim zaposlenima aktivni ovih meseci unazad i ovih godina i priličan broj projekata odradili. Nadam se da će tako biti u budućnosti. Opština je posebno zainteresovana da se obraća onima koji afirmišu knjigu za mlade i za decu i za tinejdžere. To ćemo, s obzirom na naše opredeljenje i strategije, apsolutno raditi u budućnosti. Nama je želja dakle, da decu okupimo ovde u ovom prostoru, u bibliotekama, da ih približimo knjigama i to na savremen način, jer je nemoguće dakle, ponašati se van vremena. Zato smo i modernizovali našu opremu ovde, zato smo na novi način pokušali da se proguramo do čitaoca i do mladih ljudi i nadam se da u tom uspevamo. Posebno želim da istaknem da sam vrlo zadovoljan čitalačkom značkom ovih godina, unazad nekoliko godina smo obnovili čitalačku značku i veliko interesovanje, tako da mislim da smo na dobrom putu. Nadam se da će iz ovog skupa proistaći još neke dobre ideje, da ćete nam reći gde grešimo i kako treba se ponašati u budućnosti, pa da onda svi zajedno, i političari, i opština, i biblioteke, uradimo nešto dobro za omladinu i generalno za kulturu i književnost. Dobredošli i prijatno u Pirotu.